današnje zasedanje me ova tri dana na kome je održavano pripremno ročište završeno. Nisu svi branioci bili u mogućnosti da iznesu uvodne zaganja na ovom pripremnom ročištu. Mislim da još branioci 9 okrivljenih treba da daju svoje uvodne zaganja na ročištima koje su zakazane za 5. i 7. i 8. septembar u 9.30 časova. Dosta je bilo, da kažem, predloženih dokaza i osporavanja navoda optužnice, što će sud naravno ceniti, a poseban akcenat je bio zaista i mislim da i pravna i građanska javnost očekuje da se što pre reši pitanje dozvoljenosti, odnosno nedozvoljenosti upotrebe aplikacije Sky u smislu dokaza. Vrlo detaljno i iscrpno je ta aplikacija osporena kao ustavom i zakonom zabranjena da se primenjuje u ovom našem krivičnom postupku i ne samo u ovom, nego i u svim drugim. I mislim da je to pitanje za koje verujem da će sud naći razumevanja, da je od ključnog značaja i da je vreme, možda i pravi predmet, da se država okrene u drugom smeru kad se u pitanju pravosuđe, da se sudi samo po zakonu, da neprincipijalni uticaj se potpuno isključe. Mislim da je to korist i države i pravne sigurnosti građana i naše pravosuđe u celini i zaista imamo razloga da očekujem to, a moram da kažem i prava, da očekujemo da se ovo pitanje upotrebe, odnosno zloupotrebe, nedozvoljeno pribavljanje dokaza konačno reši. Da li ste predložili svedoke neke? Pa mi nismo predložili svedoke zbog toga što očekujemo da se ovo prethodno pitanje koje je zaista veoma važno i koje na neki način determiniše sudbinu celog predmeta i svih optuženih. Znači da se prvo to reši da li država Srbija pristaje i dalje da figuriraju nezakoniti dokazi, da se vode i u drugim postupcima, da se to takav jedan manir zloupotrebljava, da se i drugi ljudi hapse, a moram da kažem sa, da kažem, određenim ovako protestom, da se to zloupotrebljava u odnosu na predmete koji u suštini govore da li u Srbiji postoji pravna država ili ne postoji. Da li se približavamo evropskim vrednostima u pravosuđu ili se ne približavamo. Mislim da je ovo ispit za celu državu i ja apelujem na one koje se pitaju u pravosuđu i ne samo u pravosuđu, da shvate koliki je značaj da se počne, da se sudi po zakonu. A kako vidite priznanje Lalićevo? Pa vidim samo na jedan način. Znate, ako vi imate u optužnici, iako u samom postupku figurira koliko vremena su ljudi već godinu i pet meseci, da će biti godinu i pol u pritvoru, iako imaju to psihičko i psihološko opterećenje, da im tamo preti, da im kao mač nad glavom, neke slike, neki razgovori i tako dalje, koji su nezakonito pribavljeni, neki ljudi su, znate, porodica, lične prilike i tako dalje, na kraju krajeva i moram da kažem i lično neka čvrstina u smislu snage da se oduprete takvom jednom pritisku, neki ljudi nisu to spremni. I ja zato mislim da to ne podeljam mišljenje svih advokata, da je to prosto ratio legis vođenja krivičnog postupka. Ne možete da primenjujete strana sredstva obaveštavanja kao zakonito pribavljena u Republici Srbiji. Da Ustav Srbije to izričito ne garantuje pravo tajnosti i nepovredivosti tajnosti pisama i sredstava opštenja. Da zakonik o krivičnom postupku isključivo govori o tome da za svaku takvu radnju mora a priori, a ne post festum, da bude naredba sudije za prethodni postupak. Onda da to nema, možda bismo i razumeli. Ali apelujem na sve misleće ljude koji se pitaju u pravosuđu i šire da ne sprečavaju, naprotiv, da motivišu sudsko veće ne u smislu odluke za ili protiv, nego da se to uradi blagovremeno. Da ne čekamo kraj dokaznog postupka koji će možda uslediti za više godina, za to vreme će se te aplikacije kao nedozvoljena sredstva koristiti
nažalost moram da kažem, negde savesno, negde manje savesno, protiv počinilaca navodnih izvršenja krivičnih dela. A da li možete da nam kažete, ostajete li pri odbrani koju je imao i pri taktici koju je imao, možda je bolje rečeno, Lazarević? Samo kod vas? Ne, bukvalno gledajte. A dobro, mogu. A, što se tiče taktike odbrane, to je pitanje koje moram da kažem da je lične i profesionalnog opredeljenja. O taktici odbrane naravno ne mogu da govorim ništa, sem da kažem da su se okrivljeni Belivuk i Miljković izjašnjavali u nekom, da kažem, ipak manjem obimu o činjenicama i podacima u spisima, da su obojica negirali u celosti bilo kakve navode optužnice.